glopaš. Neću, hvala, već sam uzeo svoju dnevnu dozu žitarica. Ne moraš da ideš. Možeš to i preko telefona. Ne, moram da se pojavim. Ne bi bilo fair. Znaš da danas opet radimo kod kuće. Ja više ne radim nigde. Što se mene tiče, danas sam u penziji. Da li možda postoji neki način da te ubedimo suprotno? Ne. Deca mi smetaju, ne mogu da radim takve stvari u obdaništu. Ja te potpuno razumem. Samo što ću u tom slučaju, nažalost, morati radije da se odreknem tebe nego dece. Deca su ipak moja struka, ja s decom radim ceo život. Ja sam kriv, mislim da će biti bolje ako ne znaš šta radim i ako prosto... I da si mi rekao o čemu se radi, ja bi to odbio. Samo ranije. Kako si rekao, obdanište, a? Dobro si reč upotrebio. Cela ova naša jebena zemlja je jedno veliko jebeno obdanište, moj Miloše. Obor dece koje su roditelji odbacili. Znaš li kako je to? Kad te roditelji odbace, moraš ceo život svetu da dokazuješ kako umeš da se staraš sam o sebi. Kako umeš da sereš, jedeš, jebeš se, piješ, krvariš, privređuješ, radiš sve! Sve što traže od tebe da bi opstao pre nego što umreš. Ne bi ti meni verao kad bi ti ja rekao da, da smo ja i ova divna porodica ljudi koji si ovde upozna i koji si tako olako spreman da odbaciš, da smo mi jedini pastiri opstanka ove nacije. Da na našim plećima počiva celokupna privreda ove zemlje. Da smo jedino mi u stanju da svetu pružimo dokaz da je ovaj narod uopšte živ i upotrebljiv za bilo šta! Dobro, ja već vidim da si ti lud, ne moraš to da mi dokazuješ. Samo mi reci, kak je to sve veze ima s pornografijom, molim te.